Ukrajina je izvela desantne vežbe na granici sa Krimom i uništila neprijatelja, saopštila je komanda Združenih snaga ukrajinske vojske. Padobranci su tokom vežbi savladali različite prepreke i zauzeli položaje na složenom terenu, precizirala je komanda. Stalna priprema je uobičajena stvar za padobrance koji su u sastavu komande grupe snaga koje vode borbenu službu na južnom pravcu, izjavio je komandant Združenih snaga Ukrajine Sergej Naev. Prema njegovim rečima, jedinice su izvele akciju na osmatračnicama i uništile živu silu uslovnog protivnika uz podršku artiljerije. Ranije služba bezbednosti Ukrajine održala operativno štabnu vežbu u Hersonu na granici sa Krimom. Pre služba bezbednosti Ukrajine navela je da su učesnici uvežbavali akcije u slučaju moguće agresije Rusije.